Hello everybody. Ćao, ovo je serijal Ispravljajmo Srbiju, Dirty 333. Vidite, u Srbiji jedino uspeva korov. Ovo je zadružna zemlja, to je zadruga zauzela. Sad ću vam reći kako to funkcioniš u Srbiji. Ova zemlja je, dok je Tito bio živ, bila ledina, livada. Tu su napadali pre Tita, dok je bio rat, u stvari za vreme Tita, 40. dok su Nemci napali tu mene nemački bunker. Ja se pitam šta će nemački bunker u Srbiji. Volio bi onog Šulca što hoće da nešto priznava Kosovo, da dođe da živi malo u tom bunkeru. Tu mu jeste mesto, a ne da mažnjava pare iz evropskog budžeta. I naravno da živi od zlata srpskog i drugih zemalja koje su okupirali i pokrali. Znači, vidite ove sve zemlje okolo, na Fruškoj gori, u Sremskim Karlovcima. Znači, to je bila jedna livada. Tu su ustaše napadali partizane, partizani su bili u Bukovcu i tu se pičio rat, ovde nije bilo nijedne kuće. Tu su prve kuće ljudi iz Beške došli pokojnička Ivan, on je Hrvat, ja sam ga pitački Ivane, šta ste vi radili da ste bili u ratu na vreme ustaša, što su vas na silu mobilisali? Kaže, Žiža, ja nikad nisam ubio čoveka, sam bio kuvar, ja nisam mogao da ubijem čoveka. Kaže, bilo je dve kuće kada se ja doselio na Doku, Zemunice i tako, ja sam jedan od prvih. Kaže, jedan me ubio šiptar da me ubije, ja sam se popeo na drvo i on je dugo tražio me po šumi da me ubije, ja sam se molio Bogu da se naživi, ostaje živ. Čik Ivan kad je umro, on je umro i odmah za njim je umrla i njegova žena nekih po sat razlike, znači verovali su oboje u Boga i to su vernici jako veliki, znači, a Hrvati su, znači nema nikakve veze koje kakve nacije, vere. Može biti 1000 puta bolji čovek ako je Hrvat, od ovog ovde koji je Srbin. Znači, evo, na primjer o Srbima, vidite, Srbi su pametni, direktori zadruge Navip, oni su se setili, videli ljudi su uzeli ovde državnu zemlju, ptica koja je bila livada, tu se napasala ovce, to nekad bilo u modi, pripneš ovcu, napasaš ovcu, ona pije vodu, doneseš je jednom dnevno, dva put, isto je bilo sunce jako ko sada, ništa to nisu nešto bili bolji uslovi, jednom dva put padne kiša, leti, znači sada to je samo vađenje, loša je klima, ovo ono, ovi političari sa što vlade, oni se vade, nema na čega da se vade, brate, recite realno. Znači, ovi prethodni 10 godina što su radili, oni su krali, mi sa što smo došli, mi isto ćemo da krademo, nećemo da rešimo situaciju. To što se mi kao borimo nešto protiv kriminala, uhapse jednog dvojicu, čekaj, Srbi ima 7 miliona ljudi, od tih 7 miliona ne plaća porez 5 miliona. Znači, da krenemo realno, pa cela Srbija treba da bude uhapšena, nemojmo se zebati. Evo, ovde su neki indijanci, ovo sad su pobegli da sam uključio kameru. Bili su tu s nekim besnim kolima, znači to sve, da ne govorim kakva su kola, dođite malo u Karlovce, vidite ko se bavi privatnim biznisom. Znači, to su neki indijanci, ovaj vinograd je isto takav nastao, znači na divlji način, tu je bila ciglana, znači isto došla zadruga, zaplenila, kako zadruga došla, sad je zadrugu neko pokro, plenio, tu je ostalo 10 ljudi, oni su propali, zemlju im otkupljuje gradonačelnik koji je pred smenom, a tira homoseksuala, svaki dan dostane živ, imao je 2 infrakta, nećemo ga diramo, ali treba čovjek da ide u penziju, prevremenu, invalidsku. Znači, vidite ovde ovaj vinograd, to je samo rodio vinograd, znači nikoga nije niš pricao, ništa, i tu su ljudi dođu, puberu, malo pojedu. Neko se pametan našao, a taj neko ko se našao pametan, ja čujem da li je to istina, neki koji je nas angažao kao klince da radim kod njega kući, znate koliko on nas plaća, ko sad kad bi vam neko dao 300 dinara. Ja sam 6, 7, 8 dana tu skupio dnevnicu, odmah kod njega u dvorište i pljunuo na te pare i bacio u dvorište, rekao da Bog da ti ovako u životu tebe plaćali. Eto, vidite, sad se on popao izdigo da od zadruge uzme prava da to grožđe kao ovo nešto obere napravi. Ovo je samo rodilo, pazite, grožđe je samo rodilo, on je došao na gotov proizvod. Niš, znači, takvi su vam Srbi, hoće sve na gotovo i taj će vama da plaća PDV, vama će da plaća takav PDV, vama će Milenko Filipović da prikazuje koliko sredstava potrošio, ovaj gradonačelnik što je advokat, što tamo napravio bandu advokata, onom sad, onom korumpiranom sudu, koji 90% ljudi treba da su u zatvoru. Znači, on je s tim ekipom dole na izlazu iz Karlovca, u Karlovačkim vinogradima napravio kao naftne tankere da se tu skladišti nafta, mangup, pazi, on će svoje ljude zaposli, sine u guru politiku, pa čekaj majku mu, poljubim, ko si ti bre, da zvokačino jedna jezuitski katolik, jedan koji širiš ovde interese katolicizma, uopšte nije za Srbe, da je on za Srbe, on bi zapošljavao Srbe, a ne bi zapošljavao Rome, uopšte imaš više Roma i više imaš izbeglica nego što imaš Srba meštana koji ovde žive, znači on je da pobije sve ove ovde koji ovde žive, on uopšte nije za ovo ovde. Znači, u Srbiji nacionalni proizvod je trava, samoniklavica u travu i grožđe samoniklo koje se otima, jedno dole se sad otimaju, to najprokletiji Karlovčani se otimaju dole za ovo grožđe, koje su umjesto su pustili ljudima da pojedu po koje je zrno, da prežive ovako, jedva žive ovako, nemaju čega da žive Srbi,
u Karlovcima, jer je ekonomija totalno krep. Znači, ovi što malo muljaju neke pare, oni neće pre nikog ni zaposli kad zaposlene da im platu. Jednostavno, proklati. Znate, novac je čudo. Novac... Evo, pogledajte danas Željko Mitrović. On je otišao frajer, video od Eurovizijske bine, koju sam ja savjetovao iz RTS-a, što su Rusima prodali ideju za dizajn za 50 milijuna eura. Željko Mitrović ima gupčina, on je otišao u Austriju, maznaće ideju za džabe. E, ne, može Željko, sad ćeš ti da platiš 100 milijuna eura. Treba, molio bi organe države Srbije da sednu sa tim mangupom iz Crne Gore, što se krije za prezimena Mitrović, koji zna kako zna da solira na gitari, sad lepo nek solira malo, nek puni budžet, 100 miliona eura u budžet, pa molim lepo, to je za dizajn, što si ukro od srpske ekipe za dizajn, Eurovizijsku binu si ukro i napravio si sebi sad studio, sad ćeš te pevajke koje kokain konzumiraju heroin, sad ćeš da ih guraš u prvi plan, da deca se uče turske pesme da pevaju, pa nisu naša deca Turci. Željko, idi u Istanbul, molim te, dislociraj televiziju, televizija ti je totalno 100% nula. Naša deca nisu kauboji da gledaju američke filmove i naša deca nisu Turci. Znači, otiđi u Los Angeles, puštaj te filmove i Željko, otiđi u Tursku i puštaj tu muziku. Znači, to nije za našu decu. Za našu decu su pre svega da nađu radna mesta u opštinama okolo, tamo gde je Palma u Jagodini zaposlili ljude, tako treba da se zaposle ljudi ovdje u Karlovcima, u Novom Sadu, u Subotici, u Hajdukovu, dole u Kaću, Kovilju, Budisa i Šajkašu, a ne Željko, u tvojoj privatnoj imperiji koji si utripao po tim drogama. Ne znam kojim si drogama trebali da se malo prekontrolišu, jer da si normalno ne bi se tako ponašao. Mislim, ne znam da si ikad seo sa nekim siromahom dva dana pričao, pravim siromahom koji živi na ulici, spava na ulici. Da si ga ikad uveo da spava negde, jer samo mu kupiš stan, daš mu pare, misliš usreći ćeš ga, nećeš ga usreći, ili ćeš ga zaposliti u toj tvojoj imperiji filmova. Ne gledaju svi ljudi televizor, Željko, a mene misliš da su svi ljudi navučeni na taj tvoj Pink. Nisu to, jesu ovi koji su na drogama i koji su na alkoholu, ali veruj mi, sve veće cene će toga biti dignute gore i sve manje će biti konzumenata, tako i sve manje tvojih gledalaca. Tako da, molio bi te da dislociraš svoje kulturološke emisione energije tamo gde im je mjesto, u Tursku i u Ameriku. Tamo, jel tako i emituješ američke filmove i emituješ tursku muziku. Znači, ništa ti srpsko ne emituješ. Ja ne vidim. E tako. Znači, počeo sam ovu emisiju, ispravljajmo Srbiju, znači da vidimo, u Srbiji rađa trava, pa ste, ovo je trava, to je proizvod nacionalni broj 1, trava, tu je nikla trava, to je neki sada isto šacno da nešto radi, ali je započeo radove, ovdje je neki prosto put samo za sebe, pa se samo on vozi kola, kupio novi džip, prosto put dole ima neki hangar, skladišti neko vino, čime se čovjek bavi, došao je, samo ćuti, on samo ćuti, radi i samo ima, ja koliko imam samo ima, da li PDV plaća? Verovatno plaća PDV ko onaj dole što ima hotel, ogroman, što je pola Karlovaca napravio hotel i je otvekao 5-6 platana starih 400, 500, 600 godina. Kako je mogo takva drveća seče? To vam govori sve o tima koji su vladali ovih prošlih 8 godina, znači o toj ekipi. Kako dozvoljavala da taki mangupi otvare hotele. Dan danas ništa se nije promijenilo, sve isto. Niko neće ništa da krči. Kad nekog ne zoveš, da mu objasniš neke stvari, spušte slušalice, nisam odavde, čeka da prođe te 4 godine što je angažovan honorarno, znači bole koga u, bole koga u, evo su pobegli s kolima, znači jednostavno, kaže, jednoga Žika uključio mobilni, sad će da snima, znači ljudi već jednostavno se boje mog mobilnog, pa jel ja jedini treba da snimam u Srbiji ono što ne valja? Brate, koliko mobilni, pa nemojte to samo koristiti kao badge, da vam stoji na stolu kad naručujete viski i Marlboro, pušite kao neki kauboje, neke glumice, John Wayne, vi ste sad neki frajeri, vi ste Rambuji, vi ste neki arkani. Glumice, bre, ono što jeste, znači, nemojte se izigravati, folirati, namolio bi vas lepo, prvo, cunite u šake, realno zaradite i 10, 15, 20% u Srbiji, uplatite svaki mjesec u budžet, uzmite indeksifikacioni broj bankarskog ulaza srpske banke i plaćajte porez redovno na ono što mjesečno zaradite. Ako bar tako nećete, onda uzmite ta sredstva pa usrećite sirotinju koja ništa nema da bi manje bila na teretu Srbije. Znači, onoliko koliko zaradite, 20% odvojite za sirotinju. A ne kao Željko Mitrović, lepa Brena i ta ekipa koja sve kraje, krade, prikriva, laže. Nisu samo oni krivi. Oni su zlato. Oni barem pevaju, pa misle da pesmom će izlečiti ovu krizu. Njih bi malo i pohvalio, ali te pesme bi molio u Istanbul da se dislociraju Novi Pazar i kod lepe Brene tamo u njenu Bosnu. To tamo pali. Ovdje te pesme ne prolaze. Prolaze kod pijanih i drogiranih. A ja ne bi da nam nacija bude pijana i drogirana. Onaj ko bi,
ja bih molio da ide u svoju kuću i da se zaključuje da ne izlazi i da svoju familiju drogira i da svoje familije promoviše, znači, takvu televiziju, takve filmove, bajate na otpadu.